Bilo je čestito. Ja sam čestito i Čilovertu koji je bio istotno korektan. Rekao je da bi jedan tim napravio veća dela. Video sam ove momke zajedno i prave šteta da Pirot ne igra mnogo više rang takmičenja, ali ostavimo se tog. Gledali smo izuzetno kvalitetnu utakmicu, videli smo mnogo dobrih poteza, videli smo predivne golove, mnogo uzbuđenja i ruku na srce. I tvoj kolega isto rekao da je nerešen ipak najpoštenije. Pa dobro, ja samo mogu da kažem da mi je veoma žao što publika nije prisustvovala ovoj utakmici. Veliki meč. Znači, da, stvarno. Čestitke gostujućim igračima formalno na fair, korektnoj igri, mojim momcima na borbi. Vidi se, osjeća se umor i kod jednih i kod drugih. Vidi se da ti momci se izuzetno dobro poznaju i da ne nedostaje im motiva, jednostavno su umorni što od posla, što od velikog fudbala. Na kraju, da kažem, možda i neki realan rezultat, iako su gosti stvarno pokazali da su bili dostojan protivnik i možda su bili u drugom delu čak i bolji, imali su dva razlike. Mi smo, da kažem, možemo i da budemo zadovoljni što smo na kraju iščupali. Dobro, tvoja odluka, igrač golman je, ja bih rekao, pa jeste, presudio. Ali evo, kao što ste videli, na 5-5 imali smo, ja sam nastavio s tim iz tog razloga što su igrači bili izuzetno umorni, a i sa igračem više nisu imali snage više da izdrže. Videli ste poslednji pas Lazara Filipovića je bio greška i gol, ali su se borili stvarno do kraja. Ja bih čestitao i da nastavimo samo da radimo, da treniramo i da se osvežimo malo. Da se zakopaju ratne sekire i da bude sve u redu. Tako je, što se aktera na terenu tiče nije bilo ništa. Na tribinama ništa. Je bilo više problema. Pa do, tribine da, koliko tako, toliko, da. Ali... Duleta nije bilo Krstić. Nije, on je, znači, trenutno je odsutan što se fucala tiče. Mnogo mu je da se bavi sad, da kažem, ide dva sporta posao, i treća posao smena. I opet... Ali očekujemo ga, tu je uz klub, očekujemo ga da se što pre priključi, mnogo će značiti ovim momcima. Sve čestitke jednima i drugima. Hvala.